znam se da treba, se zajedno. Molim? Ajde, stani još jedan uvod, ne mora on da gazi. Joco, stani tu pored njega, ne mora da spomeja. Pa isto odande, pa sad isterajte ili krenite, nema veze. Krenite odavde pa izvucite tamo, idite tamo od onog kraja. Evo je pravi. Ovo je možda ti. To tu moli lepo, ima sigurno. Šta ima? Evo ga, vidi kako i tako mi. Da. Babuška. Nemoj septembar, sreda, 2. august. Pa vidim ja da prolaze, s tim neći ništa. To se ovako vadi i nešto. Taj kraj, Daj, jako, ležu. Borkić, jesi mu lepo rekao da će uvijek? Malo musa pomoći, muci vam muci. Kako je tu blato, jednostavno ovo donje. Hoćeš tu da izvučemo, ali njemu da mu otiš još tamo? Tu. Dobro je. Sad jedan treba da stoji. Evo stojim ja. Nemojte vi, ne mora, samo krajevi. Samo trefe, vidi. Ček, moram ja okrenuti da doteram bure ovdje. Ajde. Kaka veza, nije ulazi to. Ja vidim ovaj manić. Moralo biti bar 5 puta. Zvao me, on je Dura. Tako, da nosi. To je nikak ne raste. Jesi. Daj ovo, čekaj. Da napravim skroz krugo. Ja ne znam kamo se radi, sad zove neko kanal, nikad. A eto, a izbio ovdje, nisi? Pa nikad. Ne, a sad je, prema što otiš po breku. Napolj sam zvao. Vidi, ja stojim. Ja širi tu. Aj sad idemo. Teraj. Ota je od ove tamo. Daj da mi to, vrat malo uvod to. Čekaj, lošo. Da, ja ne se radi. Viš kak je crp, to je spašeno. To je to. Pusti gornja. Pusti dole.
Daj amper. Evo ga. Daj ovo. Sve budu ubacivali, dobro? Odlično, sad polako. Još malo. Još malo. Još malo. Dobar. Bane,